Ono što je pohvalno i za poslodavce i za radnike u ovoj godini 2019. jeste da se drastično smanjio broj povreda iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu, odnosno da se uopšte bezbednosti zdravlja na radu i što se tiče poslodavaca, a i što se tiče zaposlenih, malo drugačije gleda. Ranije smo zaista, nismo mogli ranije da nateramo zaposlene da nose zaštitnu kacigu, da nose zaštitne cipele, a s druge strane nismo mogli ni da nateramo poslodavce da iste tu kacigu, iste te radnu odeću i zaštitnu odeću kupe zaposlenima, odnosno obezbede. To je, mogu vam reći, zaista bio jedan mukotrpan rad i celog ministarstva i inspektorata za rad, ali smo iz godine u godinu nekako napredovali u toj oblasti, verovatno i uz pomoć medija, a i naravno i stalnim nadzorima, izlascima na teren, pa čak i poslednjih godinu i po dana imamo veliki broj rotacija inspektora, što nas koji idemo u druge okruge i kolega iz drugih okruga koji dolaze ovde, i stalnim prisustvom našim i na terenu, a i kažem uz pomoć medija, nekako smo uspeli da dopremo do svesti i zaposlenih i poslodavaca. Moje neko skromno mišljenje da je u 2019. godini zaista ova oblast, baš što se tiče Pirotskog upravnog okruga, dosta je poboljšana situacija, što kazuje samim tim i broj povreda koji smo mi imali u 2019. godini. Mi smo imali samo 10 težih povreda, odnosno jednu laku povredu, što je u odnosu na neke prethodne periode dosta smanjeno. Vidite iz ovog podatka da mi nemamo smrtnih povreda ni u 2019. a i u prethodnim godinama, što opet kažem, mislim da je pre svega svest poslodavaca koji su, a i naravno zakon koji oni moraju da primenjuju, doprili smo do njih da je pre svega bitno da radnik bude zdrav i naravno živ. Sve ostalo se u hodu rešava, svaki problem može da se reši, ali život zaposlenih je možda i najbitniji u svemu.